beskonačnost usnulih likova, izobličenost duha i svesti, isprepletanost zamki i trikova, napadi iluzija su česti. Hoće li Bog tajnu rešiti ili ću opet negde pogrešiti? Postoji li uopšte smisao? Izostaje mudrost učenja. Bogu sam mogu napisao da prestanu đavolja mučenja. Hoće li Bog tajnu rešiti ili ću opet negde pogrešiti? Blizina prošlosti nestaje, budućnost sporo dolazi, agonija nikad ne prestaje, rana zarasta, prolazi. Hoće li Bog tajnu rešiti ili ću opet negde pogrešiti? Klečim na vrati grehova, može li tačno da izmeri? Suviše životnih pehova, zalutao sam u neveri. Hoće li Bog tajnu rešiti ili ću opet negde pogrešiti?